Ono što želim da kažem i to je da pre 77 godina iz ovog doma je proterana kraljevina na jedan nelegalan, nezakonit način i evo, posle 77 godina prva prilika da POKS, Pokret obnove Kraljevine Srbije, znači prestolonaslednik, ima zastupnike u ovom domu. Mi se iskreno nadamo da će doći momenat kada će pred Srbiju zaista da se postavi jedno pitanje za koji oblik vladavine jeste. Ubeđen sam kada Srbija bude obaveštena o svim tradicionalnim vrednostima srpskog naroda i kada ljudi budu znali da mi imamo tu svetlu istoriju svoju, imamo velikane svoje iz istorije, da će se pravilno odlučiti i da ćemo se vratiti monarhiji koja je jedina prirodna i prirodni oblik vladavine u Srbiji.